Gdje ste ljudi? Evo nas u drugoj epizodi na kanalu. Ova epizoda neće imati facecam i danas krenemo Shadow Fight 2. Pa, ajde da počnemo. Izvinite, smanjit ću zvuk. Igrica je predobra. Malo ću samo pojačati zvuk, neću jako. Evo sad ću da ga namjestim zvuk. Evo malo će to biti prvo na treningu. Evo sam ću jednom dva puta udarim ovo. Onda ćemo krenuti odigrat ćemo 3, više rundi. Zašto bi samo 3 odigrali ako ne moramo. Idemo sad malo na rundu. Sad je tu nervirove reklame. Idemo u turnir. Idemo. Vidimo da ćemo pobediti. Ova epizoda nima facecam. Sad ćete imati. Ovo je Android igra. Skinu sam na juče. Ne igra mi baš puno. Kako mi je critical da ja ne verujem. Ne. Dođi. Ne. Ubit će me. Ubit će me. Kura me ubila. Serija. Sad je glavu, izvinite što su. Da krenemo da op. Uzmet ću taj prvi kritika. Što sam ja sad okružio, hop. Ajde, možeš matane, ajde. Kako me je sad zveknula. Ma daj, ti nju nogom pokazao šta mi umeš. Tom. Bravo, macane. To, macane. A daj, kad će izgubit, ne zna on igrat. Macane, ajde, skini joj tu glavudicu. Evo, ubit ćete me. Kakav si ti, macane? Ti si, da ne kažem šta. Možeš, Tom, to je to, Shockhead Kid. Boom, bitch, get out the way. Boom, bitch, get out the way. Drž ga. Kako me sad odalamila, znači pokidala me. Znači Cabenski. Evo, mora survival ili ćemo. Ajde. Ovo će. Ajde. Sljedeća epizoda će biti Island Crasher. Onda to će vam izaći sutra. A preko sutra izlazi Minecraft preživljavanje. Krenut ćemo novo preživljavanje. Ono što ima staro neće biti. Sad mu pokaži šta umeš. Ne daj mu da diš. To. Šak. Šta još kombo, znajem. Sad daj kombo fucking. Ajoj, brutal, brat. Što? Njegov jedan udarac. Kakav glupac, bog te. Sad ću kad ja kupim to oružje pa će vidjeti. I tu neke nunčakice, šane, brate, vidi. Prvi udarac je moj. I drugi je moj. Treći je moj, critical dobio. Gde si krenu? Kako je to oružje? Kakav cigan? Prljavi. Kakav prljavi cigan. Kako mu je to oružje? Sad kad ja kupim to oružje, ima da ga ubijem. Kako to je? Idemo na to. Jebem li mu. Šta imam?
Joj, gdje je sad oružje, evo. Jebote oružje, jedno me pukne, pola helta mi uzme, beš tamo. Što je to, ko je to? Ovo, bog te, pola helta uzme, 950, pa ja imam toliko. Koji trebam biti level? 24 ovoga trebam imati, a bog te mazu. Idemo mi malo u trening tu. Drž ga. Evo, sad ćemo napraviti taktiku. Znači, prvo ću to. Izvinite ljudi što sam malo smaram, ali je to. I onda ga šakom. Ljudi sad pravi neke gluposti. Sad ne sere malo. Nema veze. I krećem. Borbu. Turnir. Odigrali ćemo još 2 partije i moram ići. Snimit ću vam onda preživljavanje. Da, ljudi. I sam kreću, naravno. Snimit ću još par epizoda imam za vas. Znači, moram imat, ne mogu sad free strike, dođite vam free strike meni. Opa, kritik. Combo, op. Combo 3. Kakve mi hiteve daje. Sad fizinarski, skoči do ovo. Oto, skok. Dobro je kritika. Sad vam. Op. Sam. Kako sam mu pokazao zube. Pam. Još i sad se pomeri od nje. To je to, ne daj mu joj da priđe. Opa, kritika, head hit, bitch, boom, bitch, šta mi napravi? Sabilane. Znači Sabila, pokazala mi zube, izvadila zub, kaže, ne s tim mene zajebavat. Ideš, kur. Sad, udaraš još jednom nogom. Jednom je još nogom sam skini. Još jednom. Sad! Noga! Još jednom, molim te! Na low sam healthu. Ako me sad neka udari. I to je to, kritika sam joj zadnji uzao. Great, yeah! Posle ove partije i neću više. Neću više posle ove partije. Bam! Bum! Sad gledaj, bum! Isuse! Ne veze. Bar sam u jednu partiju, dobro. Sam. Bum. Idemo. Kakav mu je sad kritikal, da li ja ne verujem? Tum, švic. Bezi mačko više. Ali, mali. Aj pali mali, nisi ti moj ti.